Neko isterati iz armije, neko ovako, neko onako, jer danas zemlja gori. Zemlja planti, moj svoj. To treba da misliš što se radi. Da, to se ti čelo da se greši, što se radi. Dolazim svoj. Moj svoj. Ovo je najbolje selo. Ovo je selo najbolje, samo ljudi ne veljaju svojta. Samo ljudi ne veljaju, to je to svojta. Treba ljudi da se slažu, jer ko se ne slažu ljudi, tu more krv da legne. Da se pokopat na more. Je tako? Jer svači je odvojeno. Odvojeno svači je. Ko će da se drži lijepo, hoće, neće, ne mora ni to. Ona ti je mnogo prišao u staroj kući. Koji svoj? Ona gore čini mi se da je ušao kad tvoja mrtva. Koji svoj? Če ti je stara kuća gore? Imam je manje kuće. Svojta. Svojta ono je... Nego čukala djeca. Ono je odvojena zemlja čitao i ti je ono... Jeste, ona će da uđe. Na kuću mi ne kuće. Među to svoj. Među zemlja ostane. Odvojeno sve. Morate se rati. Morate komši i senat. Samo morate to pogrešio svoj. I senat ga psovo. Za pogrešenje, to je ona pa dobro. Pogrešenje, to si se kaže, bio somer sa svojim čovjekom. A za ova govna gora što živu ovi srnđevi, da je ovi si kod brda svoj tu divine. Oni su bare pogani, ovi mehovi. Oni su pogani svoj. Nikomu nije rekao što su radili. Svi znaju ko je kriv, da su oni krivi. I nikomu ratu rije za to nije. Kad je pobio, ti u teru u kuću sve i njih ne žene. Pogrešili su mu ratu tu, a samom nije trebao sa svojim da se svađa. I tu su njih ne žene mu se molile. Morate na most za Boži hatar, on će joj svijet da ih pobije. Kad se mu tjera koji je jasno. Kad čovjek okrene kožu, to ništa ga ne dira. To svoj. Da ubije za sekundu. Za sekundu ubije to moj svoj. Te žene da ga nijesu. Svoj ta njihne žene Bejhovske skolili i za Boga ratili, molili mu se na mom rate za Boži hatar, za teški hatar na mo. Ti vidiš šta je sa njima, da su oni ludi, da su oni maniti. Pa da njih je koje, mene bilo strava, tebe da ne ubije svojte. Mene ne smije, mene svojta vojna nije bila da me bije mura. Mene vojna nije bila. Omer mi je brate, če dolazio? On je dolazio, mene vojna nije smjela da bije, ne on da me bije. Oni dan danas ima me rad da to bije. Ko? On ne smije da mrdne više na moj duh. Dobar je mura. On mora samo lijepo sa mnom, a na moda misli više da će mene udarit. Ako udari mene, ja imam spravu što ću njega uništit. Ja sam spravo da te bjez dobavio. Dobavio, imam ja sve što krve vojna sila naše Amerike nema sve. Imam za take sve. Papa sen, mene ne smije da krivi niko. Ni milicije, ni govna, ni vojna, ni po noći. Ni po sebi žena svoj. Ni po noći, ni ne vidim ja take. Ja ne vidim ni po noći nikoga što krve moj komši, ja ne ti mu zavio. U vezu svađe, ja ne vidim. Ništa... On mi ne treba ništa, ne zavisim o njegu, o njemu ništa. Nit mu što ištem, nit mi dogoni drva. Tamo, pizdu materno. Svoje ljudi. I on. Ne zavisim ništa njemu. Iznenada. Ko? Nespremno te mu fati. Ko da mu fati? Ti ne moda mi pričaš tu. Ti više u moju kuću ne moda se svratiš. Moda se svratiš mi. Ja svoj te. Ovo ti kažu. Ja ti bratski vidim. Ne moviš je guru pizdu materno u moju kuću. Hajde, izlazi. Pravac. Ajde, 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 aj